Gotovo, hoću Labubu za sebe. Sky vs. Chase, nećeš pobediti. Ne, ja ću pobediti. Izgubio sam. O ne, izgubio sam. O ne, šta se ovdje dešava? Da, od kada si počeo da se igraš sa igračkama? Oj, samo sam malo vežbao ovdje, a ovi autići su bili razbacani pa sam mislio da ih uspremim. Da, vidim kako sređuješ. Da li ti treba nešto? Ili si samo došla da mi se smiješ? Da, hoću da mi kupiš Labubu. Labubu? A šta je uopšte to? To je super cool i slatka igračka. Svi već imaju jednu i svi je žele. Pa naravno, i tebi treba jedna, zar ne? Pa naravno, tata. Obećao si da ćeš mi kupiti nešto. Molim te. U redu, i onako sam se spremao da odem u grad. Pokaži mi kako izgleda Labubu. Eto, gledaj. Razumem, vidim kakva je to igračka. Pošalji mi fotku. Gotovo, poslala sam. Sada idem da radim domaći. U redu. Dobro, onda idem u prodavnicu. Ljudi, već sam provjerio sve prodavnice koje sam mogao i ne mogu nigdje da nađem te igračke. Da li su zaista toliko popularne? Javite mi u komentarima gdje mogu da kupim ovu igračku, u kojim prodavnicama. Ne mogu da je nađem, ali su mi rekli da postoji još jedna prodavnica. Moram provjeriti tamo, nadam se da ću je tamo pronaći. Ova igračka mi je zaista potrebna. U redu, ljudi, mislim da je vidim. O, tu je sigurno. Prošao sam pored nje. Rekli su mi da će Labubu biti negdje ovdje. O, tu su. Da, evo ih, ljudi. Šta je ovo? Ovdje se prodaje još nešto. Našao sam to. O, tu je još jedna. Ne, to nije Labubu. To je nešto drugo. Pogledajte, ljudi. Šta je to? O, to je Pop Mart. Isti proizvođači igračaka. Izgleda da su mali ili možda nisu. U redu, moram da ih kupim. O, čoveče, prodavnica je zatvorena. Kako se ovo moglo desiti? Šta da radim, ljudi? Šta sada da radim? Ovo izgleda kao jedina prodavnica koja ima te Labubu igračke. Moram nešto da smislim. Možda će se uskoro ponovo otvoriti. Možda su samo otišli na ručak, čekat ću za sada. Ljudi, upravo sam zvao vlasnika prodavnice i rekao je da će se vratiti za 5 minuta. Sjajno, sada ću moći da uzmem te igračke. Pogledajte koliko ih ima samo. Čak ni ne znam šta da izaberem. O, izgleda da dolazi neki tip. Da li ću morati da kupim sve igračke ili šta? Već me boli glava zbog ove matematike. Gde je tata? Anželina, vratio sam se. Tata, gde si? U kuhinji. Idem. Pogledaj, uzeo sam 4. 4? A zašto su tako mali? Ovo su bili najveći koji su imali. Nisi vidjela? Bilo je i još manji. Pa dobro. Oho, kutija unutar kutije. To je iznenađenje unutra iznenađenja. A zašto tako malo? Ovo su najveći koji su imali. Ovo je bila jedina otvorena prodavnica gdje sam našao ove igračke. U redu, hajde da vidimo šta je u drugim kutijama. Tata, otvori ovu. U redu. O, meni je došlo roze. Ne, ja sam dobila roze. Pa u redu, valjda sam onda ja dobio ljubičastu. Možeš da ga okačiš na konac, ali gdje da ga okačiš? Neće ti stati oko vrata, možda na ruku. O, ovako da šetaš. Daj mi ovamo, okačit ću ga na svoj ranac. Izvoli, otvori posljednju žutu. Verovatno je neka super zanimljiva. Unutra je mala torbica. Ovo mora da su
uputstva? Čak i daju uputstva, to je glupo. Zašto? Ne razumijem. A znači ovo je potpuno drugačiji Labubu. Lepljiv je, moraš ga zalepiti negdje dvustarovnim lepljivim trakom. Wow, ljubičasti? A zašto izgleda tako čudno? Ne, zapravo je prilično super. Možeš ga zalepiti gdje god želiš, a zatim ga pomeriti. Ljudi, da li ste ikada vidjeli ovakve igračke? Javite nam u komentarima, ili možda postoje i druge Labubu igračke. Da, tata, ali ovo je još uvijek neka lažna igračka. Hoću veliku plišanu pravu Labubu. Hoćeš li mi kupiti veliku igračku, a? Pod pravom, misliš na onu koja hoda i priča, zar ne? Ne, tata, samo običnu plišanu kao na slici koju sam ti poslala. Pa, izvini, kupio sam ono što sam mogao da nađem. Možda vi možete da nam kažete gdje da nabavimo pravu Labubu. Možda negdje online. Javite nam u komentarima, molim vas, jer nemam pojma. Otići ću na naš Telegram kanal Anglikosik Vlog i pitati naše pratioce gdje da kupim pravu Labubu. To je dobra ideja, ljudi. Ako još niste na našem Telegram kanalu Anglikosik Vlog, pridružite se odmah. Link je ispod ovog videa i molim vas, javite nam gdje da kupimo Labubu. Zdravo, Anželina. Da li su pratioci nešto pisali? Da, jesu. I pogledaj šta sam napravila. Wow, šta je ovo tako slatko? Da li je to Labubu? Da, nisam to napravila bez razloga. Imamo li kod kuće sveće? Imamo, ali šta hoćeš? Da ga zapališ? Ne, naravno da ne. Prizvat ćemo pravog Labubu. Pravog? Mislim ono koji hoda i priča. Ne, samo igračku, zar ne? Da, naravno. Našla sam na internetu kako uraditi to. Cool. Zašto da ne? Možemo prizvati pravog. To bi bilo mnogo zabavnije nego vam samo pokazivati plastičnu igračku Labubu. U redu, idem po sveće. U redu, tata, čekam te ovdje. Tata, ponavljaj za mnom. Labubu, Labubu, pojavi se sada i postani naš prijatelj zauvek. Moramo to reći 3 puta. U redu, hajde da uradimo to. Labubu, Labubu, pojavi se sada i postani naš prijatelj zauvek. Labubu, Labubu, pojavi se sada i postani naš prijatelj zauvek. Labubu, Labubu, pojavi se sada i postani naš prijatelj zauvek. Ništa se ne dešava. Ko je zatvorio vrata? Niko, samo smo pustili promaju, to je to. I ko je ugasio sveće, tata? A to je bila samo promaja, ne brini. Da, i s ove strane također Proma je ugasila sveće, jeli? Da, bila je promaja. Pogledaj, prozor je otvoren. Pa, prozor je bio otvoren. Šteta. Možeš li da sediš ovdje, molim te, dok ja odem da ti napravim nešto ukusno, da se ne smaraš ovdje? U redu. Ko je to? Da li je to tata? Izvini što sam te uplašio, samo ću da odem do prodavnice jer mi nedostaje nekoliko sastojaka za pravljenje kolačića. Kolači, a čekam te! Idem, Anželina. Čekaj, šta? Da li je to tata? Ćao, ja sam Labubu, da li si me zvala? Da, zvala sam te! Uspela sam, jupi! Što ćemo raditi? Toliko si mekan i sladak! Hajde da se igramo! Da, ja sam sladak, volim da se igram! U pomoć, sad ću da padnem! Pomozi mi! Spasio si me, hvala, ti si najbolji, ti si heroj! To se tako lijepo osjeća! Jupi! Ovo je toliko zabavno!
Baš je cool s tobom. I s tobom isto. Ja. Juhu! Mnogo lepo se provodimo sa tobom. Toliko sam srećna što te imam. Volim te, tako je sjajno s tobom. Anželina! Bože! Šta je ovo? Imaš tako lepu kuću. Hvala. Anželina, on je živ! Da li je stvarno upalilo? Tata, a ti nisi verovao, Labubu je ovdje sa nama. Wow, to je stvarno živi Labubu. Oj, O, čao. oho, možeš da pričaš? Da, tata, ovo je Labubu i on može da priča. Labubu, poznaj mog tatu? Da, ja sam tata Rajmik. Drago mi je da te upoznam. I meni je mnogo drago. Ovdje je baš vruće. Možda želite sladoled? Da, naravno, donesi sladoled. Super, zapravo sam napravio 3 sladoleda. Idem sada po njih. Danas je tako vruće, dobro je što sam obugla majicu. Ovaj sladoled je tako lep, hvala. Moj tata ga je napravio. Tako ukusno. Da li ste već pojeli sladoled? Bilo je stvarno ukusno, tata. To je bio najbolji sladoled ikada. Hvala. Nema na čemu. Sad ću da vam napravim svoje specijalne kolačiće. Čekajte me. Kolači su moji omiljeni, jedva čekam, bit će tako ukusno. Sladoled je bio ukusan. Kladim se da će kolači biti još bolji. Anđelina, što tu imaš? To je Labubu, kada smo te zvali, morali smo da napravimo takvu lutku. Roze. Lepo. Pogledaj, našla sam video o tebi. Što je tamo? Pogledaj, to si ti. A to je tvoj Roze prijatelj. Plešete. Igrate se. Zašto su te bacili? Ne. Što se desilo? To je prava priča o meni. Uvek je tako. Dešavalo se i ranije. Svi više vole roze. Niko ne voli Brown. Bolje da odmah odem da se to ne bi ponovilo. Kako to misliš? Ja te stvarno volim. Ne, svi volite roze, Labubue. Pogledaj, čak si napravila roze Labubu lutku kad si me zvala. Htjela si roze, a ne mene. Ne, to nije tako uopšte. Samo sam prvo našla tu sliku pa sam je napravila. Ne verujem, uvek je ovako. Prolazio sam kroz to ranije. Nemoj ići. Gde ideš? Stani. Ne, čekaj, stani. Ne, beži. Ne mogu da dohvatim. Tata! Tata, gde si? Gore u kupatilu. Tata, moramo da nađemo Labubu, a pobegao je. Molim te, tata. Čekaj, izlazim. Tata, izađi, moramo da nađemo Labubu. Izgubio se. Šta se dešava s tvojom igračkom? Tata pobegao, misli da ga ne volimo. Tako mali i glup, izgubit će se. Ajde. U redu, naći ćemo ga, ne brini. Čoveče, stvarno je mali, može se izgubiti. Idemo napolje, brzo. Gde je otišao Anželina? Tamo. Labubu, molim te, vrati se. Stani, Labubu, vrati se! Sinoć je snažna oluja pogodila lokalne rezervate divljih životinja, ostavljajući mnoge divlje životine bez njihovih prirodnih skloništa. A lokalne vlasti apeluju na građane da privremeno prime ugrožene životinje dok se njihova stanica O, čoveče, obnove. jadne Pored toga, životinje oluja su je ostavila nestale. preko 1000 domova bez struje. A vaša pomoć je ključna ne samo u spasavanju divljih životinja, moramo da ih a već i u spasemo. prevazilaženju Spasimo posledica životinje. prirodne Šta katastrofe. predlažeš? Pa ono što su rekli na vestima, Dobar dan, ukruti ovdje je životinju. Aleksandar Aleksandrović. U redu, sa hajde da najnovijim krenemo vestima. odmah Upravo onda. smo primili hitnu informaciju. Region se suočava sa vanrednom situacijom koja uključuje opasan fenomen. Smatra se da su sve divlje životinje u tom području bile izložene Anželina, nepoznatim zašto nisi utjecajima isključila što ih televizor? čini agresivnim i nepredvidivim. Jako molimo građane da ne primaju nikakve životinje. Molim vas da budete jako oprezni. Ne prilazite divljim životinjama, ne pokušavajte da ih hranite niti da ih
unosite u svoj dom. Ako primetite neobično ponašanje životinja, odmah to prijavite nadležnim organima. Molim sve da ostanu mirni i da se pridržavaju uputstava zvaničnih agencija. Nastavit ćemo da pratimo situaciju i redovno vas obaveštavamo. Budite oprezni i pazite na se. Pa jesi li ga isključila? Šta su rekli na vestima? Rekli su nam da pazimo na sebe. Naravno da hoćemo, idemo da spasavamo životinje. Gledaj, Anželina, stabla su oborena. Užasno. Bože, opet je počela kiša. Stvarno je loše vreme. Odjednom je pao mrak. Da, svuda je drveće popadalo. Tata, prestani da voziš u krug. Parkiraj auto. U pravu si. Idemo da proverimo šumu. Ma dođavola sve, Anželina. Hajde da idemo kući. Tata, pogledaj svo ovo oboreno drveće. A šta je sa jadnim životinjama u šumi? Da, u pravu si. Mora da im je teško ovde. Dobro, idemo da potražimo nekoga. Ne zavidim tim jadnim životinjama. Ni ja. Verovatno se i ti osjećaš loše zbog jadnih životinja koje su se povredile, zar ne? Jadne male životinje su bile u šumi kad je počela surova oluja. Oborila je stabla, uništila im domove, zatrpala njihove jazbine. Ne znam ni ja šta se tačno desilo, ali ova oluja je bila užasna. Ja ne vidim nikoga u ovoj šumi. Tata, vidim nešto tamo. Tamo? Mislim da je to neka kutija. Možda se neko krije u njoj? Hajde da je onda proverimo. Samo leži ovde, neko je ostavio. O, jesi li to vidjela, Anželina? O, da! Tamo je neka čudna plava životinja. Šta je to? Ne razumem. Možda je to jež? Jež? Plavi? Nema šanse. Hajde da pogledamo izbliza. Halo, ima li koga ovde? Pažljivo, Anželina, priđi polako. Halo, ima li koga ovde? Nema nikoga. Šta se dešava? Neko je bio ovde. Da, i ja sam videla. A vi ljudi? Čudno. Kutija je sveža, kao da ju je neko tek stavio ovde. Nije još ni mokra. Sigurno se ta životinja uplašila od nas i pobegla. Da, sigurno se uplašila. Dobro, ostavit ćemo ovu kućicu ovde. Nećemo je dirati. Sakrit ćemo se negde i gledati iz daljine. Možda se vrati. Super ideja, hajde da uradimo to. Trebalo bi da se sakrijemo negde ispod drveta. Mokar sam do kože. Požuri, dođi ovamo. Ovo je dobro mesto. Odavde možemo da vidimo kutiju. Ako se životinja vrati u svoju kućicu, pomoći ćemo joj. Tata, vidi, nešto se pomera. Tako je, izgleda da je nešto upravo ušlo u kutiju. Idemo do te kutije. Čekaj, hajde da priđemo iz različitih uglova. Ja ću sa leđa, a ti sa prednje strane. Naravno, hajde. Ko si ti? Ne plaši se nas. Tata, tako je slatko. Moramo ga odvesti kući. Hoćemo, samo treba da shvatimo ko je to. Nikada nisam video ovakvu životinju. Tata, to je sladak jež, zar ne? Pa vidim da je sladak, ali ne liči baš na ježa. Ti? Hej, da li znaš ko smo mi? Možeš li da govoriš? Ne plaši se nas. Mi smo dobri, došli smo da ti pomognemo. Pođi kući sa nama. Idemo, bebo, hajde. Ne plaši se, nema potrebe da se plašiš. Mi smo ljubazni. Šta je bilo, bebo? Da li si možda povređen? U redu je, hoćeš li da te nosimo? Tata, izgleda zaista uplašeno. Da, jadno. Sigurno je preplašeno posle one užasne oluje. Možda je izgubilo mamu ili tatu. Hajde, prati Anželinu. Ona će ti pokazati put do auta. Daćemo ti hranu i vodu. Dobar posao. Tako je, idi. Prati Anželinu. A zašto si stao? Šta je bilo? A dođi kod mene. Hajde, idi. Šta? Zašto stojiš? Šta gledaš? Šta želiš, bebo? Šta je u toj kutiji? Tata, možda je to njegova kuća? Kuća? Naravno. Hoćeš da ponesemo kutiju sa sobom? Dobro, važi. Hajde da je uzmemo. Ponećemo je, ne brini. Odlično, pođi sa nama.
Anželina, vidiš li još neke životinje osim one koju smo našli? Ne vidim nikoga. Pa bar smo spasili jednog malog ježa. Bebo, gdje želiš da sediš? U svojoj kutiji ili sa nama u kolima? U redu. Odlučio si da ostaneš u svojoj kućici. Odličan izbor. Ne brini, Bebo, brzo ćemo i pažljivo voziti kući. Da, ne brini, mali druže. Vozit ću kući polako i veoma bezbedno. U redu, Bebo, pazi. Gepek se zatvara. Pazi na glavu. Budi pažljiv. Wow, pao je mrak tako brzo, Anželina. Proveri malog pozadi. Izgleda dobro, sedi mirno i ipak izgleda tako uplašeno. Naravno da je uplašen. Ona oluja je bila užasna. Možda je izgubio roditelje jadan, a sada ga vodimo negde, a on ne zna gde. Ali ne brini, idemo kući. Vrlo je dobro kod nas kući. Da, ne brini, Bebo. Pazi, budi oprezna, Anželina. Stigli smo kući. Pogledaj, Bebo, već smo se skinuli. Hajde, izađi iz svoje kutije sada. Izađi, Bebo, ne plaši se nas. Da, dođi ovamo, dođi kod nas. Zašto se kriješ? U redu, Angelina, ostavimo ga na miru, možda će izaći sam. Mi smo ovdje u kuhinji, ako ti nešto treba, dođi kod nas, Bebo. Ne plaši se, mi smo ovdje. Šta on radi tamo, Anželina? Čini se da me primetio. Šta? Primetio te je? Zaista, gleda nas. Nemoj biti stidljiv, izađi. Nema potrebe da se plašiš. Dođi ovamo. Da, hajde. Opet se sakrio. Dobro, mi ćemo gledati svoja posla. U slučaju da ti nešto treba, bit ćemo u kuhinji. Trebalo bi da smislimo kako da ga izvučemo iz te kutije. Ljudi, možda ćete nam vi reći kako da ga isteramo iz kutije? Da, tačno. Šta bi ga moglo zanimati? Možda bi trebalo da mu damo malo hrane. Šta on jede uopšte? Nemam pojma. Šta ti misliš, Anželina? Malo hrane? Da li je možda gladan? Da vidimo šta imamo. Pa, pitam se šta bi želeo da jedeš. Ima povrća, voća, ribe, imamo i sira. Imamo palačinke na šporetu. Pa, možemo pokušati. Iskreno i ja bih ih rado pojela. Možda da uzmeš, imamo ih dosta. Daćemo i bebi, naravno ako ih jedeš. Bebo, vidiš šta Angelina ima za tebe? Nije ovde. Gdje je otišao? Moramo da ga potražimo. Ti proveri gore, ja ću proveriti prizemlje. Naravno. Bebo? Bebo? Mali druže, gdje si? Gdje si se sakrio? Bože! Gdje si se popeo? Bebo, izađi, prestani da se kriješ. Šta je, Anželina? Ne vidiš ga nigde? Ne. Bože, gdje se mogao sakriti? Tata, jesi li proverio sobu dole? Šta? Šta je to palo? Tanjir, idemo brzo dole. Gledaj, Anželina, tanjir sa palačinkama je na podu. Da li je pojeo sve palačinke? Da, o Bože moj, ostale su samo mrvice. Smiješna stvar je što je samo pojeo sve palačinke i nije ostavio ništa za nas. Ne smeta mi što je sve pojeo, nadam se da su mu se svidele. Ni meni ne smeta. Ljudi, njemu ide dobro ipak. Počeo je da jede, to zaslužuje lajk, zar ne? Naša životinja je jako pametna. Tata, moramo da mu damo ime. Ime? Da. Ljudi, ostavite svoje ideje u komentarima kako da nazovemo našeg mališana.
U međuvremenu nastavit ćemo da ga tražimo. Kakav preokret. Definitivno je u prizemlju? Pa više ne sumnjam da je u prizemlju. Ljudi, morate zapratiti naš kanal Anglikosik odmah kako bismo uspjeli da pronađemo našeg ljubimca. Molim vas, zapratite nas. Idemo da ga tražimo. A vi ne zaboravite da zapratite kanal. Jel može? Ljudi, ovo nam zaista treba. Molim vas, pritisnite to dugme. Anđelina, pronašao sam ga. Hvala vam puno. Nastavit će se.